Taj mobing i kako se boriti protiv njega, koliko radnici prijavljuju zlostavljanje na radu i kako se dokazuje mobing, reći će nam direktorka mobing centra u Nišu, Aleksandra Barton. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, Ana. Hvala na pozivu. Ovo je neiscrpna tema o kojoj možemo da pričamo mnogo toga. Zahvaljujući vama, zahvaljujući mnogim medijima, ova tema više nije postala tabu tema. Pa da, ali dobra je prilika da ponovo edukujemo građane, odnosno radnike. 1. maja je prošao, praznik rada. To je dan kada građani i institucije upozoravaju na položaj radnika koji nije na zavidnom nivou, je li tako? Tako je, upravo ste. Ali kada se tome doda i zlostavljanje na radu, radni odnos se komplikuje. Naravno. Tanka je linija između Zakona o sprečavanju zlostavljanja na radu i Zakona o radu. Međutim, ranijih godina, kada smo bili tek u začetku, morali smo mnogo da edukujemo i radnike i gledaoce i uopšte stanovništvo šta je mobing. A to je samo pre nekoliko godina bilo? Pa dobro, zakon je donet 2008. godine, mi postojimo 2006. novamo, znači dug vremenski period. Sada ljudi znaju šta je mobing. Znaju šta je zakon o radu, znaju koja je razlika, ali sada mnogo više postoji manipulacija u tom smislu i zloupotreba zakona, naravno. E sad, ja znam da je 2010. donet zakon o sprečavanju zlostavljanja na radu i koji u članu 6 definiše šta je mobing. Naravno. Pa je možda dobra prilika da tačno kažemo šta je mobing. Evo, ja ću pročitati po zakonu, ali koliko, pošto kažete da postoji manipulacija oko toga, da raščlanimo sve. Zlostavljanje je svako aktivno ili pasivno ponašanje prema zaposlenom ili grupi zaposlenih kod poslodavaca koje se ponavlja, a koje za cilj ima ili predstavlja povredu dostojanstva, ugleda, ličnog i profesionalnog integriteta, zdravlja, položaja zaposlenog i koja izaziva strah ili stvara neprijateljsko, ponižavajuće ili uvredljivo okruženje. Zlostavljanje i podsticanje ili navođenje drugih na ponašanje koje je gore opisano. Tu je decidno navedeno šta jeste zlostavljanje na radu ili mobbing. Međutim, morat ću opet da ponovim. Promjena radnog mesta nije zlostavljanje na radu. To spada u zakon o radu. Poslodavac ima moć da vam promeni radno mesto. Međutim, način na koji je došlo do toga, taj deo predstavlja zlostavljanje na radu. Da li vi pre toga niste imali, bili recimo mobing praznog stola, nisu vam davali radne zadatke ili ste bili preopterećeni ili je u to uticalo na neki vaš lični ugled, prosperitet, sputavani ste bili, niste pozivani na sastanke, prekomerno nadgledanje pomoću videonadzora, znači nepozivanje na nemogućnost napredovanja, seminari, edukacije itd. To je znači to što je prethodilo tome. To je zlostavljanje na radu ili mobbing. Sama promjena radnog mesta nije. Dobro, ali to je svakako ima veze, može da bude, ali kak čovek treba, odnosno radnik, da reaguje i na koji način? Kome prvo da se žali? Pa prve, prosto, eto, tu još edukujemo ljude. Prvo obraćanje, kada se uoči, kada sazna, kada dobije spoznaju da je zlostavljan na poslu, obraća se poslodavcu. Međutim, mnogi taj korak preskoče, ćute, trpe ili traže neke savete kolega, ostalih i prosto odu na neku drugu stranu. Na kraj kada dođu kod nas, mi ispravljamo sve to, znači idemo opet od početka, prvo da prepoznamo da li je u stvarnosti zlostavljanje na radu mobing ili nije. Kada ustanovimo da jeste, onda prvo obraćanje ide poslodavcu, odnosno direktoru ili nekom ko je nadležan za tu kompaniju, firmu i tako dalje. Dobro, bitno je da kažemo da postoji horizontalni takozvani i vertikalni mobing. Vertikalni je kada je radnik zlostavljan od strane poslodavca, odnosno direktora, da kažemo, ili nekog nadređenog, a horizontalni između radnika. Naravno, u većinim slučajima to je znači od strane nadređenog prema zaposlenom. Mali broj slučajeva smo imali od radnika na radnika, od kolege na kolegu. Može biti da recimo kolega bude produžena ruka nekog nadređenog i onda na taj način se vrši mobing. Ali onda se u
tom obraćanju navede i kolega i ko je taj nadređeni. Uglavnom, poslodavci, direktori stranih kompanija, direktori javnih preduzeća i ostalo nisu upoznati sa time, znate. Jer prosto to je nešto ispod njih. Oni se bave menadžerskim poslovima, rade neke druge stvari. Kada već dođe do toga da spoznaje, kada mi pošaljemo obaveštenje da imamo saznanja, pa navedemo taksativno sa određenim nekim dokazima, određenim situacijama, e tada već bude povuci potegni i uglavnom idemo na mirno rešenje spora. Da li postoje neki medijatori ili je baš mobing centar medijator svega toga? Postoje medijatori. Svaka ustanova po zakonu mora da ima listu medijatora iz svog okruženja. Prosto, radnik može, to i zakon tako nalaže, koji smatra da je zlostavljan, može izabrati medijatora sa liste koju poslodavac ponudi ili da nađe sam. To može biti predstavnik sindikata, može biti neki medijar centar i agencije za medijaciju. Znači, radnik bira onoga u koga ima najveće poverenje. Ali u praksi, da li stvarno prijavljaju ili dođu kod vas i kažu da imaju problem, ali da ne smeju da reaguju jer se plaše od gubitka posla? Pa znate šta, ko ćuti i ne prijavi, mnogo više problema ima ćuteći, znači on će i dalje da trpi i ćutaće u odnosu na onog ko prijavi. Taj ko prijavi, on je već zaštićen i u postupku. Znate, i samim tim mi obaveštenje koje pošaljemo poslodavcu, ovo već je radnik u postupku. Znači, već neko ko treba da zna, zna. Dobro, ali ono što je bitno kada je mobing u pitanju, to je kontinuitet nekih događaja. Jedino seksualno uznemiravanje, to isto može da bude vrsta mobinga, ali tu je dovoljan jedan čin zlostavljanja i da se pokrene sudski proces. Za mobing nije tako. Koliko dugo treba da se prati? Šta je ono što radnik može prvo sam da učini? Da li treba da piše neke izveštaje, da prati? Da li sme da slika tonom, recimo, kako se neko obraća prema njemu ili da... Je li sme to da se koristi posle na sudu? I zakon nalaže da je zlostavljanje vršeno u kontinuitetu, kada se prepozna, naravno, i treba da postoji iz poslednjih 6 meseci. Znači, 6 meseci u kontinuitetu. Kada dođu do nas, mi obuhvatimo, ako postoji, znači, pre toga zlostavljanje na radu, kompletan period pre toga. To se i u tužbama za sud isto stavlja. Radnik kada prepozna, mi savjetujemo prosto da obezbede sami dokaze, naravno kolega neće dati izjavu da je prisustvovao nekom činu ili radnji prepoznatom kao zlostavljanje na radu. Znači, svako mora sam da obezbedi sebi dokaze. Recimo, ako vam ne daju posao, prosto ste izolovani, zanemareni, ove nedelje ćete napisati mail svom poslodavcu ili nadređenom: molim vas, ove nedelje nisam imao radna zaduženja, odredite mi radna zaduženja za sledeću nedelju. Znači, taj mail, to je dokaz da vi niste imali posao, niste bili upošteni. Znači, svakako mora da bude upisano. Naravno, u pisanoj formi. Zatim, ako je, ajde sad, da navodim, neki događaj se desio između kolega ili, recimo, neprimerenim tonom se neko nekom, napiše se mail, opet se obavesti poslodavac, u stvari nadređeni, da li je šef, da li je direktor, nebitno. To ostaje. To su neki dokazi. Drugo, što se tiče snimanja, mi znamo da je to krivično delo. Međutim, ako se ne koristi u deljenju na društvenim mrežama, već samo za svoje upotrebu i svoje neko dokazivanje nečega, naravno da može da se snimi, platit će se neka kazna, možda, a možda i ne, neka novčana kazna, ali to vam je krucijalni dokaz. Ali od početka godine koliko slučajeva ste imali? Mi imamo dosta slučajeva. Mislim, da kažem da od zlostavljanja na radu nisu pošteđeni ni žene, ni muškarci. Tu je podjednako. Da li ima više žene ili muškaraca ili nema prava? Tu je negde podjednako, ali muškarci to mnogo teže prosto doživljavaju. Možda su žene navikle vremenom da su diskriminisane. Prosto teže doživljavaju. Što je žalosno. U poslednje vreme imamo dosta prijava, recimo, osoba sa invaliditetom, sa nevidljivim invaliditetom. Mi smo potpisali skoro saradnju sa udruženjem, to je asocijacija osoba sa ovim... Ajde, sad sam i zaboravila kako ju se zove. Ne znam na šta mislite.
Setiću dobro, se u momentu. Dobro, udruženje koje se bavi. Naravno. Udruženje osoba sa invaliditetom je, ovo, sa njima smo potpisali ugovor, prosto da sarađujemo, da im držimo obuke, da ih prosto upoznamo šta mogu, a šta ne mogu, na koji način da se brane, na koji način da sebi dozvole da obezbede dokaze prosto. Tako da mnogo ima osoba sa invaliditetom u poslednjih nekoliko meseci. Što ranije nije bio slučaj. A što se dešava sa onima koji su prijavili i recimo dobili na sudu? Koliko takvih slučajeva ima u prethodnih nekoliko godina? Ima dosta toga, mada i dalje ide, se priča da je to teško dokazati. Mobing nije teško dokazati. Naravno, kako se ispoštuje celokupna procedura, znači prvo prijavljivanje poslodavcu, drugo postupak medijacije i onda donošenje te odluke. Ali otprilike to traje godinu dana. Pa dobro, na sudu traje i duže. Na sudu, pa evo imamo recimo postupak niških uzbunjivača. Zorana Jovanovića konkretno. On je dobio na sudu posle 2 godine, vraćen je na posao. Međutim, nije vraćen na svoje radno mesto sa školskom spremom koju on ima, već je vraćen na niže radno mesto sa veoma niskom. To sam htela da vas pitam, oni koji su dobili na sudu, nezavisno od ovog primjera, šta se dešava sa njima? Je li oni dalje posle trpe na neki način? Pa evo, konkretan primjer je primjer gospodina Zorana Jovanovića. Ovo reči o Gorici, inače, mislim, to je javno, to nije tajna, već mediji pišu o tome. Ovo, on je vraćen na radno mesto niže u odnosu na svoju stručnu spremu i u odnosu na radno mesto koje je imao. Prosto i to je neka vrsta mobinga, pritiska, zlostavljanja. Ali smo rekli da poslodavac može da rasporedi. Naravno, ali on je podneo tužbu sudu za nevraćanje na isto radno mesto kako je sud, recimo, doneo odluku. Ali to je inače praksa u većini, ajde, da se ne vezujemo za određena preduzeća. Naravno, to sam sada prosto navela jer je to sveže. Naravno, međutim i tu ima rešenje, iza jedne tužbe ide druga tužba, ona se vrlo brzo, znači to oko vraćanja na to radno mesto, ona se vrlo brzo rešava, znači nije kao ovaj prethodni postupak. Zatim što se tiče, mada, kažem, mi idemo na mirno rešenje spora. Svaki sud je veoma težak. Ulazak u sam sud je strašno. Ja koja sam 1000 puta ušla, pa mi nije prijetno. Idemo, slušamo suđenja o mobingu, znači neutralni smo. Tu ne strada radnik, psihički se on tu izrabljuje. Tu strada cela porodica. To da se razumemo odmah. Zlostavljen radnik, bilo žena ili muškarac, prekida komunikaciju sa supružnikom, ima automatski umanjene životne sposobnosti. Ili kažu da nikome ne razume, teško. Ne, povlači se u sebe, prosto prekida komunikaciju, umanjene životne sposobnosti, ne izlazi, ne ide na proslave, ne veseli se, prosto je sam sa sobom, noću ne može da spava. Znate, dođu kod nas pa kažu, eto tako, ja kad kažem imate te simptome, pa jeste. Pa jeste, ja znam, ali znate i vi. Ali prosto ne obraćaju ljudi pažnju na to. Ali imate vi u okviru mobbing centra i tu psihosocijalnu pomoć? Mi sarađujemo sa psihološkim centrom iz Doma zdravlja. Imamo jako lepu saradnju. Jel pristaju na pomoć? Naravno, naravno. I mogu reći da su žene istrajnije u tome da završe kompletan postupak. Muškarci, kažem, s druge strane, jako teško to prihvataju, teško se nose sa time da ih prosto, recimo, neka žena, šefica, direktorka, maltretira na poslu. Primera radi. Možda je to i u kulturi, u smislu da je možda ga sramota da kaže da ga žena maltretira. Pa verovatno je i to donekle i, kažem, stvarno mnogo teže to prihvataju nego žene. Imamo, recimo, ranije je bilo dosta zlostavljanja na radu u prosveti. Prosveta je bila na prvom mestu. Evo sada se zdravstvo opet vraća na prvo mesto. Imamo dosta toga. Imali smo ženu iz Bora koja je pored zlostavljanja na radu imala i seksualno uznemiravanje. Pre 2 godine je sve to počelo u postupku i sad se treba završiti postupak. Prosto žena od celog tog stresa, od tog pritiska, pritiska javnosti, komšija i ostalo, pokušala je da uradi suicid sebi. Prosto pokušala je da se samo ubije. Jedva se ispasila. Evo sad čekamo postupak da se završi. Imamo ženu, recimo, iz Aleksinca. To je jedna strana kompanija bila, gde je imala isto seksualno uznemiravanje. Ali iz tog seksualnog uznemiravanja onda izlazi zlostavljanje na radu.
Aha, ako nećeš ti sa mnom, ako nećeš ovo. Ali kao smo rekli, tu se brže pokreće sudski postupci. Naravno, naravno. Pa tu se pokreću dva postupka. Nezavisno. Nezavisno, jedan od drugih. A što se tiče korone, pošto dve godine je bilo drugačije se radilo, dosta ljudi je radilo od kuće, da li ste imali manje ili više prijava? Pa imali smo više prijava, više obraćanja, prosto ljudi nisu znali šta da rade, kako da rade. Kaže, evo, ja sam na bolovanju, preležao sam, primer dajem, preležao sam koronu ili sam u toku, zovu me da se vratim, prete mi otkazom. Onda mnogi su išli bolesni da rade. I to se znalo. Jeste, na početku nije bilo to dovoljno. Ali kasnije se znalo unutar kompanije da je neko dal kašlje, dal kija, da... Prosto, ljudi su bolesni išli da ne bi ostajali bez posla. A onda su zaražavali drugi. Onda su zaražavali, i to je išlo tako lančano. Mi imamo u pripremi, recimo, evo jedan sajt sada, isto, znači ovaj Mobbing Niš, gde će moći svi da nam se obrate, da napišu sugestiju, da pošalju dokumentaciju, da prijave. Direktno ćemo se povezati sa ostalim nekim institucijama, tako da će mnogo lakše biti. E, dobro. Ono što sam htjela još da kažem, da malo kažemo šta je sve u stvari mobbing. Mi pričamo o zlostavljanju na radu, spomenuli ste osobe sa invaliditetom, ali ja ono što sam pronašla može da bude ogovaranje, izigravanje ruglu fizičkih i psihičkih karakteristika žrtve. Pretpostavljam da su to, da su takvi primjeri osoba sa invaliditetom, odnosno da čuje da ga ogovaraju, a ili da je njemu ne zna da radi. Pa dobro, nije samo osobe sa invaliditetom. Jedno što se toga tiče, naravno, kazati ja ogledi kakva je suknja ili haljine ili kako se našminkala, gledi kakav deholte. To su sve neke karakteristike koje spadaju u prepoznavanje. Onda izolacija kolege ili koleginice, bilo direktna ili kao posljedica od nekog prethodnog, to smo naveli. Zadržavanje bitnih informacija koje su bitne za uspeh radnog mesta. Veštački se stvara recimo neka stresna situacija, osoba greši, donosi pogrešne odluke, a mobber je predstavlja kao nekompetentnu. Mislim da to je teško i da se administrativne i operativne mere koje koriste nadređeni, preterana količina posla. Da, preopterećivanje posla. Koja nadmašuje kapacitete radnika i samog radnog mesta. Šta u tom slučaju raditi? Pa prosto imali smo i takav slučaj. Tražiš se, dajte mi da vidim ugovor o radu, ali... Imali smo i takav... Znate šta, uvek je odgovor, ako nećeš da radiš, ima na birovu ko hoće. Jeste. Naravno. I onda ljudi izgaraju na tom poslu. Znate, izgaraju, dolaze kuće preopterećeni. Opet kažem, to je znači uzročno-posledična veza gde ne strada samo osoba koja je zlostavljena na radu, mobbingovana, već i cela porodica. Evo šta, spomenuli smo i šta sami možemo da učinimo. Znači, najbitnije od svega da preuzmemo kontrolu nad situacijom, odnosno da postanemo svesni, kao što ste rekli, cele situacije. U krajnjem slučaju vama da se obrate za pomoć, za neke osnovne informacije. Ali bitno je da se ne pokazuje strah i osjećanja i bes. Naravno. Recimo, ako neko viče, mi ne treba da istim tonom da vratimo. Treba se nasmejati samo. Treba se nasmejati ili, evo, ja imam ovaj, ako ima neko naviku da viče na vas, podignite i vi glas, ako vas to ne ugrožava, naravno, a zatim se izvinite, na primjer, rečima, mislim da me ne čujete dobro, jer nekako u posljednje vreme govorite tišim ili višim tonom. Da, naravno. Jel dajete takve savete konkretno kako da reaguju u određenoj situaciji? Mi dajemo, naravno, sve te savete da prosto ne trebaju, da prvo shvate da su mobbingovani. Onog momenta kada shvate i raščiste sa sobom, sami sa sobom u glavi, automatski se drugačije ljudi ponašaju. Ali ako nisu sigurni, mogu vas da kontaktiraju ili da čitaju na internetu. Ali automatski se drugačije ponašaju. Znači, ne prihvataju u srcu ništa, vode beleške, pokušavaju da obezbede dokaze na koje ukažemo. Prosto i mnogo im je lakše. Znate, i automatski ta njihova energija, tako kada shvate da prosto ne može im niko ništa, mogu, pokušaju. I druga strana automatski se nekako i povuče kada vidi da žrtva ne reaguje onako kako oni očekuju. Dobro, ali imate slučajeve koji se anonimno javljaju i da traže savjet, recimo online preko Facebooka ili samo maila, neće da kaže ko su. Imamo i toga, imamo dosta toga. Damo savjet, ali preporučimo da ljudi prosto prijave javno, na ime i na prezime, jer neće rešiti problem. Hoće možda u nekom vremenskom kratkom periodu, vodeći se našim savjetima.
ali to će se nastaviti. I od početka godine do sada, šta ste rekli, koliko slučajeva imate prijavljeno? Ja, mi mnogo imamo to i preko Facebooka. Kad kažete mnogo, je to stotinak? Pa kažem mnogo. To je dnevno po dve, tri prijave imamo. I preko Facebooka. Ali koji su rešili da krenu u proces? Pa uglavnom 70% kreću. Da ne kažem brojčano sada 500-600. A koliko slučajeva do sada ste posredovali da ste rešili? Od kada postavite, ili znate? Mnogo, mi imamo toliko presuda, ne mislim samo na Niš, držimo celu Srbiju, imamo dosta presuda, imamo veliki broj rešenih sporova mirnim putem, gde smo prezadovoljni, znači i radnik zadržava svoje radno mesto i poslodavac. Znate šta, kad je radnik zadovoljen i poslodavac je zadovoljen. E pa dobro, to jeste tačno. Dobro, hvala vam na ovim informacijama. Za sve one koji žele da saznaju detalje o mobingu i nisu sigurni da li su mobingovani, da se obrate pre svega Mobing centru u Nišu ili stručnim drugim službama. Naravno, naravno. Hvala puno što ste bili naši. Hvala i vama na pozivu. U nastavku reklame, a onda najvažnije vesti.